iskreno mišljenje o gospodinu Miljanu. Šta misliš o njemu, šta misliš sve o celokupno prvog dana do sada, sve što se desilo i onaj gest u pubu da prokomentarišeš i evo, sve šta misliš o njemu, analizu. A je upravo to moje pitanje, Teodora, pitam te šta misliš o Miljanu, svoje mišljenje o njemu Miljanu. Moje iskreno mišljenje je da ta osoba ne postoji više za mene, sa tom osobom mogu samo da se vidim na sudu zbog spominjanja mafije, koje nisam izgovorila, a on će odgovoriti tim ljudima zašto ih je pre svega nazvao tako kako ih je nazvao. Tako da sa tom osobom, ovim Miljanom koji me napao u pubu, mogu samo da razgovaram u sudu, to jest na sudu. To je to. Pitanje za Jovan.